da će ti Slovo raditi vremenom isto što radio Kristin. Mali savjet, poči da se sređuješ i lepše oblačiš, na kije sve bolje. Prvo ću gledati na prijedeja pitanja. Pa ne pomišljam nikada zato što... Ne, sad neću da ovo pogrešno da se pretumači, ali u svakoj vezi... Mislim, ja ne mogu apsolutno da poredim ni... Ne mogu da poredim ni malo... Ne mogu da poredim ni malo moje... Ovo naše i njihovo. Njihovo je bilo, naravno, i veće, i duže, i ozbiljnije. Što ne kažem da naše neće, samo jednostavno u svakoj vezi, u svakom odnosu, pogotovo kada se... Ne mogu, stvarno, ne znam šta ću da kažem, bukvalno, totalno, gledam u njih, izgubila sam se. Znači, ne mora znači da ako u nekom odnosu bude, ako u jednom odnosu ovako, ne znači da će nekom, to drugom odnosu biti tako, kad moram da će tako da se izazimo. Ja sam u prošloj svojoj vezi, moj viši dečko, ja sam imali problem, jer ja uopšte nisam bila ljubomorna. Nije mi ništa smetalo apsolutno što je on radio, nije me zanimalo gde je, šta je, s kim je, nisam mu nikad uzimala telefoni, a on je sve to radio i njemu to nije bilo normalno što nisam tako. A naprimjer dok sam sad sa Slovom, sam previše, jer sam čak i nenormalno za sebe ljubomorna, smeta mi sve što on uradi, kaže, tako da smatram da to što je on bio, ne kažem da, apsolutno da je Kristina bila kriva za to, niti opravdana, bilo koji posao po koji je Slobo uradio i to dopisivanje i to, on vrlo dobro zna šta ja mislim o tome. Samo smatram da ljudi imaju šanse da se promene i da stvari mogu da budu mnogo drugačije. Ja mu verujem, želim da imam budućnost sa njim i radujem se tome. Eto, drugi deo pitanja ću ti govoriti, ne sređujem se zato što apsolutno nemam želju da se sređujem, toliko sam, ono, nemam pojma, nisam raspoložena. Samo bi bila u pijami, s punđama, gledala bi šminke, hodala kao duh po ovoj kući i tako bila sa njima. Samo je odgovor. Hvala.